Ja sam krenuo snijem, ne znam, za tebe. Mislim da dobro. Imamo buricu da samo ne uvjerujem. Sam vidio baš da. Mislim, ja vidim, da znam, svi vidim u kameri. Ja. Ovo je naš prvi video na ovom kanalu. Koji se zove kanal. Ne znamo. Nismo sigurni kako se zove YouTube kanal. Na kraju snimka ćete sada kako se zove kanal na kom gledate video. Ovo je kanal, to će. Vredno Stefan i Matija, nisam siguran. Ali, da, ovo je naš prvi video na tom kanalu. Naši radimo reakcije na naše plesne videe na internetu. Koji su mnogo loši. Ja vas stvarno upozoravam. Mnogo su. Ima starih snimaka, ima kao skorih snimaka. Ovo je 2015. Ovo je bilo pred 5 godina ljudi. Znači, da, prvi video je sa 2015. Prvi video gledamo Stefana. Video traje 45 sekundi. Kamera me vjerojatno znamo odnosi toga. Kako ne, ovo je malo nije dovoljno doći. Samo ću da isključim malo. Ej. Ok, video je malo, video je baš loše rezolucije, to ću odmah kažem. A dobro, šta je tu je? Mi ćemo, mi smo... To su te godine na te loše rezolucije, to je 2015. i... 2000, pa kao. Počekao si neko, ok, 15 na 7000, pa kao, kao pe. Da, si spreman? Spreman sam. Da, video prepeguje mnogo loša rezolucija, pa ajde krenemo. Izvini. Brate, moraš da uđeš, moraš da uđeš u taj game, kada izađeš na battle, ti moraš da budeš... Samo sekund, ti si izašao na takmičenje gde te očigledno gleda veliki broj ljudi. Ti si krivesno razgribalaš. Brate, gledaj, ti možeš ispraviš cool kada izlaziš na battle. Znači ti izađeš tamo i možeš pokriš malo cool kao naš, kao okej, okej, naš kao ne, o. Znaš kao, spremam se kao naš, tu sam naš, spremam ruke, pošto ja sam rukolomac. Bone breaking. U to vreme to je bio tada meni baš onako, baš hype. I znači, ja sam izašao tamo i kao sad ću njima pokažem nešto mnogo dobro i onda ću ja malo, znaš kao, samo nastavi, molim te. I šta je nastavi, molim te? A ujebati. Čekaj. Prate, moraš jednostavno te neke pokrete, jednostavno kad izlaziš na battle, jednostavno moraš da budeš spreman. Znači, sagrevanje je spuštenje duksa da ti se ne vidi slučajno tvoje seksi pilno telo, pošto to stvarno ne želiš da ispadneš, ne želiš da sudije, znaš, da bude kao da si pomamio sudije, da će oće te vidi u sljedećim krugovima i tako to. I, da, ovaj... Mogu sam malo kažem da ti igraš vrlo slično, tad kao i sada. Ti se baš malo promijenio, ja sam mislio da je kao novi spektar korak, ali kao bukvalno to tvoje je vrlo slično. Da, da, znaš. Ti je bilo baš cool. Ja mislim da je to baš savršeno. Ja, to je ja, mislim da, ja mislim da sam to odradio kako treba. Mislim, mama je ponosna na mene. Ona je bila taj dan tu. Ona je bila jako ponosna na mene. I sjedio je se mnogo crnacovni sudija. Sjedio si kako igra, to mislim. Ja, majko. Running man, to ti je hip hop. Mora running man, old school, mora. Ako nemaš running man, ti nisi old school igrač. Plesač. Ti si baš old school sa 12 godina. Brate, old school all the way, Tupac, hip hop. Ok, dajmo. Brate, niko ništa vidi, upazdani ljudi se nisu pomerili. Znači, svi kao...
A ja, brate, spuštam se dole, ja sam kao, aha, da, ali izvriš ti kevo pozdini. Klekovi se rade. Ovdje sam ga nema kako se snima. Pa dobro, nisi bio loš. Prađe sam stek. O čemu pričam? Ajde se ono pre, znači to je okej. Okay. Ajde se prađeo s kvekom. Ja ne znam šta je bilo pojenta toga. Da sam ja pokušao da uradim u pijaču u nešto. Ne, tad je bilo popularno, znaš da padneš samo napred u stek. Da, da. Ja sam se spustio u skvek, ja sam uradio skvek. Sljedeći video, Be Fresh Battle Long Styles, pahuljica. Pahuljica. Da li se pitati koji je pahuljica? Aha. Moj stage name je pre bio pahuljica. Ja sam mislio da je to vrlo cool. Nije bilo cool. Ja sam vrlo stresan toga da to ja nije cool. Ja mislim da je to ime da foraš. Da, ušao sam s vremena. Ja sam bio vrlo... Imenu priču da ispričam. Kad odlamo video, imenu priču da ispričam šta se desilo na tom takmičenju. Ja to takmičen. Šta? Ne, nije to. Okay, to je priča za drugi, da? Ja, moj boš, nije to. Ulazi iz Zagreba, da. Pokrenuo ga pesmo, brad. Kreće Roki, znaš. Kreće Roki da igra. Spremite, tu ide Roki. Ti meni pričaš o Zagrebi, ti si počeo skako ćeš levo desno. Što je pogleda za dalje stolice ili krevete. Ja sam iza tebe. Evo ga ovde. Svi ste družili? Nismo se družili. Nismo se uopšte družili. Hvala podošli Hvala Vekto! Breakdance. To je korak koji sam ja apsolutno non stop koristio. I da je koristio? Da je toliko koristio. Koristio sam u koreografiji našoj duo. Da jebo se. Si skoro vidio naš duo. Ja sam dosta vidio na Instagramu. Mati Donja crta Jamina. Kako se zove? Stefan Tešić Donja crta. Na Instagramu. Ma mislim ne morate. Ne, ne morate. To je bio jedan vrlo cool trend pokrit. Jesi ti to pokušao? Ili koji si pokušao radiš? A sam otišao tamo negdje. Da, to sam ja smislio. A, stvarno? Da, bilo je. Da, ovo je bio baš cool pokrit, tada. Ja sam prvi siguran da ovo je moja profesorka matematike iz srednje škole. Ja mogu da se kunem da jeste. Ja tu ovu ženu gledam. I u tvojom i u mom snimku. Ali Nataša, ako gledaš ovo, nisi mi više nasinca, tako da. A, to je manja. Ispod tvoje ruke. Brate, molim te, vidiš da muvam bivšu profesorku matematike. Znači, to možda se množite. Jesi vidio to? Ko delfin je izletao. Jesi vidio na muziku? Upilo sam ja to da upijem. Na muziku. Sve na muziku. Da, brate. Apsolutno sve na muziku. Sve na muziku. To je korak koji se zove... To si vidio. Ne znam kako se to daje. Usmeri sebe. Viš kako mi spada polako kačka, no. To sve balansiram. Jesi vidio? Dobro si vidio, vidio si malo, da se vratiš malo nazad. Da, a to je... To se zove skill, Jedan od mojih mnogih talenta. To ti treba kada si plesač da zadržiš stvari na sebi. Da ti je nespodno. I rekao si go na sceni, to je vrlo loše. Da, to je ono postati striptiz, a ti nisi striptizer? Tako da, to su bila... Da, što se tiče priče za ovog takmičenja, ovo je bio prvi date na koji ovo mesto, ma...
Tam se pravaći drugu osnovnu, mladost, jedna devojka. Nećemo da imenujemo. I ja sam odlučio da je najbolja stvar za prvi dej da ja nju dovedem na ovo takmičenje. Onda smo se šetali, onda smo sreli moju mamu. To je moja mama i sad došla na takmičenje. I onda smo nas dvoje šetali, držali smo se za ruke, evo ako. Smo se držali za ruke i šetali smo i moja mama je išla ispred nas i ja sam mojoj mami govorio kao. I moja mama nas je samo ako me pogledala i kao. I ovako je prošla pred nas. I to je bilo priča za to takmičenje. I onda sam bio s tom devojkom još dvije nedelje, to je to. Mislim, to je to za ovaj video. Nažalost ima još dosta videa sa interneta naših, tako da ovo će vjerojatno bude serijal u više delova. 3, 4, 5 delova, nemam pojma. Da, to je to. Zapratite nas, iniciramo Matija Donjica Tajamin i Stefan Tešić Donjica Crta. Tako. Tako je. A, to je to. Moram da snimimo neku foru kako smo završili svaki video. Da smislimo nešto bolje do sljedećeg puta. Ajde sam ponijemo ovaj, kao. Kako se čuo? Uvijek smo cijelo odgradili.